Osnovna i srednja škola 9. maj dobila je novu fiskulturnu salu, prilagođenu upravo mališanima koji je pohađaju. Sala je renovirana sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, koji je ovom prilikom uložio 1 000 000 dinara. Tim povodom pokrajinski sekretar Vladimir Batez posetio je Zrenjanin. Sastao se sa gradonačelnikom Čedomirom Janjićem i njegovim saradnicima i razgovarao i o predstojećim projektima koji će biti realizovani zajedničkom saradnjom pokrajine i lokalne samouprave. Usledila je i poseta školi 9. maj, gde se na licima mališana moglo videti oduševljenje ovim novim prostorom. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu je podržao projekat sanacije adaptacije ove sale za nastavu fiskulturnog obrazovanja, za nastavu fizičko praktično, i jako mi je drago jer svi znamo da je bilo u jako lošem stanju, da su sa relativno, da kažem, malim sredstvima uradili puno stvari, i jako mi je drago što deca već mogu da ovu salu za nastavu fizičkog i koriste. Do kraja marta biće završen i objekat u dvorištu ove škole. S obzirom da ovu školu pohađaju deca sa usporenim razvojem psihomotorike i oštećenim razvojem psihomotorike, kretanje je jako važno za ovu decu. Vrednost ovog projekta zapravo nije samo 1 000 000 dinara, nije samo, to su značajna sredstva. Vrednost je mnogo veća zato što upravo 250 učenika naše škole mogu konačno da rade nastavu, da imaju nastavu fizičku. Sanacija i izgradnja fiskulturnih sala i sportskih igrališta biće prioriteti u narednoj godini. Očekujemo u 2018. godini da konačno završimo sav taj prostor i da ga damo na upotrebi pre svega našoj deci. Siguran sam da će i ova škola dobiti na kvalitetu, a ona je jedna od najboljih ovakvih ustanova, ne samo u Srbiji, nego šire u regionu. A 2018. godina će sigurno biti jedna od uspešnijih, jer znamo šta smo pripremili, znamo koliko je sredstava opredeljeno za Zrenjanin, i zajedno i sa vladom i sekretarijatom radit ćemo na velikom projektu revitalizacije gradskog stadiona. Izvođenje kvalitetne nastave je vrlo važno za decu sa posebnim potrebama. Pokrajinska vlada i grad Zrenjanin će i u narednom periodu raditi na zajedničkim projektima. Planom budžeta Vojvodine za narednu godinu već su opredeljena značajna sredstva za ulaganje u sportsku infrastrukturu.